A o ovoj temi razgovaram sa Sonjom Stojanović-Gajić, direktorkom Beogradskog centra za bezbednostnu politiku. Dobro vam večer, hvala što govorite za Dnevnik N1. Videli smo dakle neke od tema koje će biti pokrivene ovim poglavljima. Koliko zapravo znamo o tome šta je sadržaj poglavlja koja se sutra otvaraju? Sutra se otvaraju poglavlje 23 koje se tiče reforme pravosuđa i vladavine prava, zaštite ljudskih prava građana i poglavlje 24 o kome se manje pričamo, a koje je ključno za bezbednost građana, upravo za teme koje su navedene u prilogu borbe protiv organizovanog kriminala, terorizma i iregularnih migracija, ali i pristup pravdi. Recimo, jedna konkretna stvar koja bi trebalo da zaživi kada se budu sprovela reforme je da naši građani koji su u pravnom postupku, recimo sa građanima Evropske unije oko pitanja nasleđivanja ili starateljstva dece, to mogu da uradi i u Srbiji, da se te presude priznaju i u Austriji, Grčkoj, Sloveniji i nekim drugim zemljama članicama Evropske unije. Koliko velike teme, kao što je migrantska kriza koja se takođe pominje, regionalna bezbednost, opterećuju zapravo to prilagođavanje evropskim standardima? Pa pregovori nisu predviđeni za ovako nestabilnu situaciju, oni su predviđeni za postepeno usaglašavanje institucije i pravnog okvira, tako da je to dodatni teret na naše institucije. Ali je važno da ne primimo paralelne sisteme, da nemamo neka vanredna rešenja za vanredne situacije, a ovde gradimo institucije, već da se kroz institucije nalaze rešenja. Dakle, da policiju ne jačamo samo za borbu protiv organizovanog kriminala ili odgovor na iregularne migracije, već i da se tu donose odluke i o bezbednosti građana. Dakle, bitno je da se jačaju institucije kako bi rešenje koje donosimo na ovaj krizni trenutak dugoročno bilo valjano. Koliko je, da tako kažemo, lako zamisliti da bismo tako nešto mogli da postignemo i bez povezivanja sa standardima Evropske unije, odnosno bez mehanizama koje podrazumeva približavanje Evropskoj uniji? Dakle, ove su reforme bitne za građane Srbije i trebalo bi ih svakako sprovesti, ali bi to bilo mnogo teže bez pomoći Evropske unije. Ja sam molila da se vidi taj akcioni plan o kome se pričalo za poglavlje 24, tih 350 strana na kojima je radilo preko 94 državne institucije. Dakle, to ne bi mogli da sprovedu bez stručne pomoći Evropske unije, niti imamo para da sprovedemo te reforme sami. U prethodnom prilogu je rečeno da će iz našeg budžeta ići 27 miliona evra za sprovođenje ovog papira u delo, a samo 27 miliona evra Evropska unija daje ove godine Srbiji samo za jednu od mera u ovom akcijnom planu koji se tiče integrisanog upravljanja granicom. Pored toga, tu je stručna pomoć, dakle, na primjer, naši policajci će ići na Evropski policijski koledž da se zajedno edukuju sa svojim kolegama iz EU. Hvala vam mnogo još jednom za vreme koje ste izdvojili za Dnevnik N1.